Nalazi tu emisiju Lofting. Zdravo svima. Vi gledate emisiju Lofting. U ovoj epizodi vodimo vas kroz svet umetnosti u našem gradu, odnosno Kraljevu. U Narodnom muzeju otvorena je jedna prelepa izložba Šeširi između dva svetska rata i kod žena i kod muškaraca. Ja sam Violeta Cvetanoska, kustos etnolog Narodnog muzeja u Kraljevu. Vi gledate Lofting. U okviru, da kažemo, Evropske noći muzeja koja je danas 16. maja u našem muzeju, a inače u okviru manifestacije Muzeji Srbije 10 dana od 10 do 10, u našem muzeju gostuje izložba iz Narodnog muzeja Šabac autorke Aleksandre Rašević. Nažalost, gospođa Aleksandra Rašević nije mogla da prisustvuje otvaranju ove izložbe zbog bolesti, tako da ću ja kao kustos etnolog Narodnog muzeja u Kraljevu eto, nešto malo vama reći o ovoj izložbi. Ova izložba je zapravo cilj ove izložbe po rečima same autorke jeste možda neka namera da se podstaknu generacije naredne, da možda neko poželi da se bavi šeširdžijskim zanatom. Jer upravo je ovde reč o šeširdžijskom zanatu sa jedne strane i modijskom zanatu sa druge strane. Autorka ove izložbe je želela da kroz dve, da kažemo, ambijentalne celine pokuša da prikaže sa jedne strane, dakle, šeširdžijski zanat, a sa druge strane modijski zanat, koji su, nažalost, tako da kažemo, već dva izumrla zanata. Ono što je jako bitno da se spomene jeste da će posetioci na ovoj izložbi moći da vide 50-ak šešira, naravno to su muški i ženski modeli šešira. Zatim tu su 13 šešira pozemljenih, 13 šešira iz Čačanskog muzeja i dva šešira naše sugrađanke Danice Beriše. Ono što je po meni isto, da kažem, jako bitno da se spomene jeste da kroz te dve, dakle, celine posetioci će moći kroz ove sve panoje koje ćete ovde videti, posetioci će videti kako su zapravo, šta su bile, ko su bile modiskinje, da su to bile majstorice koje su, one nisu pravile šešire, dakle nisu izrađivale šešire, one su uglavnom prodavale uvezene šešire, ali su radile na doradi, odnosno prepravljale su šešire, pravile su razne ukrase za šešire. One su takođe izrađivale i mašne, razne kragne, ukrašavale su šešire perijem. Tek negde kasnije sa tim nekim zakonom carinskih tarifa one su krenule, dakle, da kažemo, u neku možda malo veću prodaju tih šešira. Ono što je za Šabac bilo posebno jeste da je koleginica Aleksandra Rašević došla do podataka da je u 1884. u Šabcu poznata bila modiskinja Katarina Vasić, koja u to vreme imala takođe salon i u Beogradu, i u tom nekom periodu je bilo čak 11 modiskinja i naravno uz njih su postojali te njihove, da kažemo, modiske pomoćnice. Za druge strane, ako govorimo o šeširdžijskom zanatu, posetioci će moći da vide izložene kalupe, dakle moći će da vide sve one elemente koji su bili neophodni da se jedan šešir izradi. Ali ono što je neophodno da spomenem jeste da su oni uglavnom izrađivali muške šešire i znači izrađivali su ih po meri i uz pomoć svih tih elemenata šeširi su se pravili, dakle veličina, da kažemo oblik, dakle sve je bilo upravljeno onako kako je onaj kome je šešir bio, ko je naručio šešir, kako je želeo šešir da izgleda, tako su ga oni i pravili. Nažalost, ova dva zanata su, kao što sam i rekla, izumrla, ali prethodno bih samo možda spomenula i to jako bitno, jer verujem da posetioci i gledaoci ne znaju da je nekada, znači u periodu tog između dva svetska rata, bilo prosto nezamislivo da žene iz svoje kuće izađu bez šešira na glavi. Dakle, to se smatralo nepristojnošću. Tako da su one uvek bile doterane. Čak ovde postoji panoi na kojima su se one slikale u Šapcu pored
srušenih kuća, bio je u pitanju, mislim, neki pad aviona, dokle su oni išli. Znači, njima je bilo bitno da se pokažu, da pokažu te svoje šešire, ali naravno ni muškarci nisu zaostajali za njima, s obzirom, samo što oni nisu bili, da kažemo, nešto su bili skromni, jer su bili muškarci u tim nekim svojim modnim zahtevima, ali bi oni, naravno, kada bi prošli ulicom i videli gospođe, obavezno bi, odnosno mlade dame, žene, obavezno bi skinuli svoje šešire. Oni su uglavnom nosili cilinder, polucilinder i ima, dakle, tu više nekih tipova šešira, Hamburg, Girardo. Meni je on bio interesantan jer je dobio, kažu, naziv po austrijskom komičaru Girardo. Napomenu da su postali letnji i zimski šeširi. 20. godine je jedan od najpoznatijih bio kloš šešir i dame su nosile. On je bio specifičan po tome jer je bio zvonastog oblika, ali kasnije se nose i drugi šeširi, nose se kačketi, razne, da kažemo, beretke, zatim, što se tiče letnjih šešira, to su uglavnom bili ti, da kažemo, šeširi od slame sa ogromnim obodima, oni su bili ukrašavani različitim iglama, perjem, obavijeni ešarpama i tako dalje. Moje ime je Dejan Aleksić, ja sam pisac, a večeras otvarač jedne vrlo lepe i važne izložbe, a vi gledate Lufting. Bilo da umetnost ne promišlja, tumači je ili da umetnost proizvodi, Ljubiša Simović je čovek koji nastupa kao neko koji je obremenjen kulturom i to se zapravo vidi na ovim fotografijama koje su izložene večeras u Kulturnom centru Rivnice i koje zapravo predstavljaju njegovu prvu izložbu fotografija. Tematski vrlo zanimljivo, ja sam naravno većinu ovih fotografija imao prilike i ranije da vidim, ali onako okupljene na jednom mestu i raspoređene prema tematsko-motivskim ciklusima, fotografije dobijaju naravno i posebnu značinsku dimenziju. Ono što je mene kao nekoga ko treba da o izložbi nešto kaže i samim tim da je otvori fasciniralo, jesu prvenstveno fotografije na kojima Ljubiša predstavlja arhetipove prostora koji je napušten. Dakle, prostora kao artefakta ljudskog delovanja koji je izgubio svoj smisao i značaj. To su fotografije koje odišu specifičnim ambijentom, koje govore o čoveku posle čoveka, dakle u jednom postistorijskom dobu ili postideološkom dobu, onakvom kako smo mi imali u drugoj polovini 20. veka. Svakako zanimljive su i fotografije koje su naturalističke, gde Ljubiša Simović ima neku vrstu likovnog kontakta sa prirodnim okruženjem, pri čemu čak i kada fotografiše recimo gavrana ili orla, vi tu vidite određeni kulturološki podtekst, pa će taj gavran svakako biti amblemanski, prepoznat ćemo neku vrstu povske recimo atmosfere ili onog biblijskog gavrana. S druge strane, ukoliko se predstavlja orao, taj orao takođe je gotovo heraldički. Tako da u svakom slučaju fotografije obiluju kulturološkim slojevima i na njima je akcentovano ono što je veliko iskustvo ljudske kulture. Ja sam Ljubiša Simović, istoričar umetnosti, u ovom trenutku fotograf, gledate Lufting. Fotografija mi je na neki način prisutna u životu mnogo dugo, a čak ono, pomenuo bih pokojnog Mišu Marića koji me učio kao dete da slikam, da fotografišem, razvijam filmove, fiksiram slike i tako dalje. Eto, od tada je to krenulo, a intenzivno je krenulo pre 10 godina, međutim nisam izlagao nikad, jer prosto nije, ne sam, eto, bavio sam se drugim stvarima. I evo sada, na poziv mog prijatelja Cuja, kojeg jako volim i koji na neki način je iskazao želju da se napravi jedna samostalna izložba, ja sam to učinio, ne znajući u što ulazim baš najbolje, ali na kraju krajeva nisam nezadovoljan kako sve to izgleda. Šta je za tebe sama fotografija i pojam fotografije uopšte, umetničke predstave? Pa ja sam ovu izložbu nazvao tren zato što takav odnos imam i prema fotografisanju. Ja prosto mislim da je trenutak jako važan, da je tren jako važan i da u trenu počiva nešto što se može nazvati i večnim. Jer prosto ako se prepozna taj tren i taj trenutak, onda se pokaže ili ispolji nekakva zapitanost o onome što je smisao, što je večnost. I upravo iz tog razloga većina tih mojih fotografija su fotografije atmosfere koja ima posebnu neku ekspresiju koja bi trebalo da prizove empatiju kod posmatrača i
ona za mene ima jedno značenje, a za onoga koji je gleda možda neko drugo, ali mislim da se ne ostaje ravnodušan pred tim fotografijama i ako je tako, onda ja sam zadovoljan. Ja sam Aleksandra Ubović, autorka knjige Postanite i ostanite zauvek vitki, a vi gledate televiziju Lufting. Osnova filozofije na kojoj se uopšte koncipira i moje knjige i programi koje vodi se zasniva na tome da pre svega treba da volimo i prihvatimo sebe takvi kakvi smo sada i da biramo i negujemo misli koje mislimo u toku dana i da na taj način u stvari kreiramo svoju stvarnost. Ako mislimo da nam je život grozan, život će nam biti grozan. Ako kažemo spreman sam za divan život, velike su šanse da se to i desi. Tako isto i za zdravlje. Ako se suočavamo s raznim emocijama s kojima se ne snalazimo baš najbolje, ako potiskujemo neke stvari, ako stalno nešto gunđamo, ako smo stalno nezadovoljni, naše telo reaguje i samim tim se to manifestuje kroz zdravlje. Nekome se manifestuje kroz kilažu, nekome se manifestuje kroz srčane probleme ili neke teže upoljenje i tako dalje. Ali dakle, suština čitave priče je da menjanjem stava unutar sebe postižemo sve ono što je spolja, samim tim i izgled i zdravlje i tako dalje. Apsolutno lično iskustvo, zato što sam ja, kao i većina žena koje poznajem, bila u tom vrtlugu, imala sam 10 godina kada sam se svake zime gojila 10 kilograma i gubila ih na proleće i to je kada sam u jednom trenutku zastala i shvatila da je to 100 kilograma da sam ja uspela da smršam, ja sam se zapitala da li je u pitanju zaista zima i hrana koju jedem ili je u pitanju nešto drugo. I to je bio u stvari neki onako kao aha moment za mene gde sam krenula da radim u stvari da primenjujem te neke mentalne veštine i na taj način uspela da dočekam prvu zimu bez 10 kilograma viška i tad sam znala da je moja misija da prenesem to znanje drugima i da pomognem ženama, prosto da ga uobličim, nisam ja sad izmislila toplu vodu, ali da prosto povežem u strukturu i da pomognem i drugim ženama koje se bore sa istim izazovom. Moja poruka im je da voli da prihvate sebe takve kakve su baš, jer su jedinstvene i neponovljive. Svaka pojedinačno, svaka od nas je divna baš takva kakva jeste, a kada smo u skladu sa tim koji jesmo i šta jesmo, onda odu i suvišni kilogram. Nema onaj savet bez večere i tako. Pa slušajte, ja mogu da, ono što ja savjetujem je da se isključe šećeri. Eto, to je neki onako koncept koji u stvari meni više koncept zdravlja se. Ovo je ispostavilo čak i da sam alergična na šećer, tako da što mi je pomoglo da ga izbacim. Ali ishrana je tek jedan od važnih segmenata koji čine to putovanje ka mršavljenju. Znači, prvo lepe misli. Prvo lepe misli, ljubav prema sebi, rad sa emocijama i plus onda te mentalne veštine, u stvari kojima pomažemo sebi da kreiramo sliku novog ja koje želimo da budemo. Hello, my name is Ellie Gardner. I'm a visual journalist and you're watching Lufting. Šta gledate? Lufting. Vi gledate Lufting. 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 Lufting.